Dobro večer svima. Zamolila bih vas da samo na trenutak razmislite kako bi to izgledalo da više nikada u životu ne možete pročitati knjigu. Da više nikada u životu ne možete pogledati film. Da ste zavisni od pomoći drugih. Da institucije koje su tu da vam pomognu zatvore vrata. Da ne možete vidjeti nebo, otići u šetnju. Da ne možete vidjeti lica ljudi oko sebe, prijatelja, porodice. A sada zamislite da više nikada u životu ne možete otvoriti oči. Otvorite oči. Kinite povijek. Ponekad se osjećam manje od makovog zrna. Kao da me niko ne primećuje. Kao da nije važno da li sam živ ili mrtav. Kao da živim u svetu koji pripada nekom drugom. Nekom boljem. Nekom drugom. Ne meni. Nikako ne meni. Ako me niko ne vidi, kako ja mogu da vredim? Da li sam ja drugačiji od većine? Je li to moje prokletstvo? Teško biti prihvaćen u ovom društvu ako se razlikuješ. Ja ne pripadam ovde. Ja sam stranac u svom gradu, u svojoj ulici, u svojoj zgradi, u svom domu. Ja sam senka čoveka koga su nekad primićivali. Već dugo je tišina moj jedini prijatelj. A šta ako stvarno nestanem? Da li će ko primetiti? Svaki put me vodi ka nekom novom ćorsokaku. Hteo bih da makar na trenutak izađem iz senke ove samoće. Niko ne želi da mi pruži ruku, da mi da šansu da pokažem gdje ipak postojim. Ne želim nekog da uznemiravam. Neću nikog opterećen svojim mislima i svojim postojanjem. Ako nestanem, da li ću zaista postati nevidljiv? Ako sam stvarno nevidljiv, možda ipak bolje da nestanem. Ponekad se osjećam manje od nas. Thank you.
Da li vam se nekad desilo u životu da vam je neko rekao neku reč koja vas povredila i koja se sjeća ti dan danas? Ostavit ću vam vremena malo da razmislite o tome. Ne znam da li ste me čuli do sad. Ili moram da ponovim? Ako se neko setio te reči, molim vas neka mi se javi. Ne znam da ću vas vidjeti, pa bi bilo lepo... Ok, vidim jednu reč. Jel možeš da mi kažeš? Jel možeš da mi kažeš reč? Lupaš. Dalje? Vidim reč. Nosanja. Paš. Vidim reč. Vidim. Krabiš. Čorba. Buljan. Vidim. Mišeli. Vidim. Smotan. Da li se još neko javlja? Filozof. Vidim reč. Glupača. Pretvorim. Je li to to? Stipsa. Kljapa. To. Kukavica. Ako je to, ja ću da kažem na kraju svoje. Krava. Sad ne znam da li dobro ovo je zbog, ne znam kako piše.
Kao što vidite, ispisala sam sva vaša imena na svom telu. Imam dve opcije za vas. Prva opcija je ta da ja ovo prekrijem, sve što sam napisala. A druga opcija je da ja ovo obrišem. Ko je za tu opciju da ja ovo prekrijem? A ko je za opciju da ja to prebrišem? Ok, imam sad još jedno pitanje za vas. Da li ima neko vlažno naravicu? Da me pozdravim. Ja možda dođeš. A da mi pomogneš da ovo izvršim? Mislim, može još neko ako hoće da mi pomogne da izvršim ovo, nije... Nema veze, pokušat ćemo u svakom slučaju. Yes, uključujem. Pitanje za sve vas. Šta ste vi uradili sa tim imenima, rečima? Da li ste ih izbrisali ili ste ih samo pokrili? Ne morate da mi odgovorite, ali razmislite sami za sebe. Htela bih da vam se zahvalim, jer na ovaj način ja sam u stvari uspela da sebe oslobodim, a mislim da sam malo i oslobodila i vas od tog tereta. I jednu molbu za sve. Ako vidite dečaka, devojčicu, nekog adolescenta, da se odvoje od grupe, da ne priča sa vršnjacima i sa starijim i mlađim od sebe, molim vas da stanete sa tom osobom i da razgovarate sa njom. Zato što vrlo verovatno je prošlo kroz nešto što ne želi da priča o tome. Hvala. Dragi roditelji, znam da je bilo veoma teško. Radili ste prekovremeno da bismo moja sestra i ja imali šta da jedemo i obučemo. Dok ste brinuli o mojoj budućnosti, mene zapravo niste videli. Niste videli kada sam se uplašen vraćao iz škole. Niste videli da se povlačim i odustajem od sebe. Naučili ste me da ćutim i trpim. Sada sam odrastao, dovoljno sam zreo da kažem nešto o čemu ćutim ceo svoj život. Sve je počelo kada sam imao 8 godina. Često nas je posećivao. Najčešće je svraćao kada niste bili tu. Zlostavljao me i po nekoliko puta na dan. Vaš omiljeni rođak bio je moja noćna mora. Sa 8 godina postao sam žrtva seksualnog zlostavljanja. Naučio sam da ćutim i trpim. Ti je na iPhone, parovi, happy televizija.
kažem da sam sin, brat, ujak, kolega, komšija. Postajem nečiji. Kada kažem da sam žrtva nasilja, emocionalnog zlostavljanja, fizičkog zlostavljanja, seksualnog zlostavljanja, postajem nevidljiv. A kada dodam da sam pripadnik LGBT plus populacije, onda postajem ničiji. Ja sam dobrovoljac od vas. Vlada bih kontrolica od tih izvoda. Izvalite, da sam prvo bočko. Dok dolaziš, šta sam i koliko ima godina? Koliko imaš godina? Koliko? Vlada sam čuo sam 10, pa mi nisi baš bio osoba koji ima 10 godina. U redu, u redu. 20 godina, sada mi je potrebna dobrovoljka koja ima približno prvoj godini, ali je poštena da ta osoba ima također 20 godina. Potrebno mi je prijevojka, da vidim. Evo vidite, ljudi. Daći mi samo i ti, koliko imaš godina? 21 u redu. Da li je moj zapisničar tu? Samo da provjerim da li je to moj zapisničar. Nadam se da jeste. Ono što bih sada pitao zapravo jeste, šta mislite po vašem ličnom mišljenju, koji je prosječan broj seksualnih partnera za osobu koja ima 21 godina? Koje je žensko? Za sada. Srećite se mi tako, rećete mi tako što ćete podići ruku, a ja ću vas prodati da gaš. Samo broj, ništa više. Neka ruka, izvoli. Pet. Pet. U redu. Izvoli. Dva. Dva. Jesi to rekao? U redu, samo prvo da. Dva, u redu. Izvoli. Čet. Čet. U redu. Još neka? Izvoli, izvoli. Pet. Pet, u redu. Izvoli. Tri. Tri. Da li je u redu? Mislim da je to dovoljno. Sada ću vas pitati isto, ponovit ću pitanje, koji je broj seksualne partnerki adekvatan za osobu koja ima 20 godina, koja je muškog pola put? Princip je isti. Slobodno, bez potrećavanja. Izvoli. Sedam, u redu. Izvoli. Opet četak, u redu. Ovdje neko? Reci. Dva. Dva, u redu. Ajmo se neko izredi. Slobodno. Izvoli. Jedan. Još neko? Dok moj zapisničar računa nešto sada, ja bih pitao vas ove koji ste mi vrujeci, kako se osjećate? Odlično. Niste mi zubili. A vi mali gospodine? Samo jedan, malo. Šta ćeš? To ti možeš biti vas i vas. Može li vam? Da. Može, može. Ako želiš, možda da vidiš to sa publikom, samo ti ja nisam dao nikom. Ako želiš, možda to što si rekao meni. Ali, bolje. Rezultati do kojeg smo došli jesu, ako ja dobro vidim, a rado se da vidim, što se tiče osobe ženskog pola, broj koji se deli sa vama jeste broj 3. U odnosu na 5 osoba. A što se tiče muškaraca, broj je 5. Nije razlika velika. Vama od tvoje bih se zahvalio što ste mi pomogli u realizaciji, a sve ostale ujedno i vas dvoje bih zapravo pitao da razmišljate, zapravo pitanje za razmišljanje koje mi ne morate dati odgovor, jeste zašto muškarac 5, a žena 3. To je kod mene. Uvijek sam se trudila da svima budem dobra, ali ja neću da pristajem na kompromise. Neću da nosim neudobne štikle samo da bi moje dupe izgledalo brutalnije.
Neću da pijem alkohol samo da bi me društvo prihvatilo. Ja neću da budem odrasla osoba svaki dan. Hoću ponekad da po detinji da budem razmaženo derište. Neću da završim fakultet samo da bih ispunila očekivanja porodice. Neću da preuzimam tuđu odgovornost i tuđe probleme, ma ja imam već dovoljno svojih problema. Neću da se smeškam i pružam ruku lažnim prijateljima, takvi mi prijatelji ne trebaju. Ma neću ni da lajkujem svaku sliku na Facebooku ili Instagramu, samo da bih zadržala prijateljstva. Neću da opravdavam svoje ne i neću, jednostavno neću da opravdavam svoje postupke. Ja imam 23 godine i tek sad učim da kažem ne. Imam 18 godina i plašim se svojih 20-ih, 30-ih, 40-ih, jer možda neću ispuniti očekivanja koje mi nameće društvo, zajednica ili pojedinac. Da li zbog toga treba da budem diskriminisana? Ja znam šta hoću, a šta neću. Ne želim da me jednog dana neko osuđuje ako odlučim da nemam decu ili partnera. Ako se ne udam, to ne znači da ću biti sama i nesrećna. Ja nisam formirana i zrela žena, nisam ni dama, ni bludnica, ni zavodnica, nisam ni smerna, nisam deo bilo čega, ja ne pripadam nikome. Ja sam devojka koju ubijaju stereotipi. Moje telo je moj izbor i tu nema rasprave. Neću da me definišete, delite, sortirate ni u kakve grupe na osnovu mojih izbora. Držite svoju teologiju dalje od moje biologije. Prestanite da živite i određujete moj život. Prestanite da me osuđujete jer nisam po vašem kroju. Ja sam vaša sestra, partnerka, ćerka, drugarica i verujte mi, ja najbolje znam šta je dobro za mene. Prestanite. Samo prestanite. Sad smo mi nudili, pa svašta nude. Pogledaj kako ja izgledam. Šta da ti kažem, svašta nude, nude mi se političari, futbaleri, znači prelaze po splavovima, to nije normalno, ja ostanem živa, bukvalno kao donosim sveće i posle diskoteke bude cveća. Mate diskrecija. Thank you.
da ima ovde predsjednika Skupštine. Odavno bi vas iz sale izbacio. Jedino se teleprontujem. Pa gde vi živite, bre? Džukelo jedna. Decu vaše jebite. Da. Ajde, bre, žene, šta je ovo sad? Laže kao pa... Da li zaista vjerujemo? Mi ćemo kao država pomoći i kada sam rekao da ćemo pomoći, ja vam danas kažem, pa znate da ono što kažem, da to ispunim i da se to dešava. Dakle, FAP, pošto su pitali ljudi hoćemo li da gasimo ili nećemo, FAP nećemo da gasimo, FAP će da radi. Od 30. i 1. maja FAP je otišao u stečaj. Moram da kažem da se trend smanjenja nezaposlenosti i povećanja zaposlenosti dalje nastavlja. Moramo nastaviti da radimo u tom pravcu. TV pretplata, kao što sam i obećao građanima Srbije, bit će ukinuta. To je naša obaveza od koje nećemo odustati. Pretplata će da bude obavezna, ali pretplata svakako neće preći 150 dinara. Kada će biti otvoren Narodni muzej u Beogradu? Odgovor glasi: Muzej savremene umetnosti 20. oktobra 2015. Dok će kompletna rekonstrukcija Narodnog muzeja biti završena do 10. maja 2016. godine. Ne razmatram mogućnost da muzeji ne budu otvoreni i jedan sekund posle vremena koje odbrojavaju časovnici ispred njih. Izjavio je tada Tasovac.
Međutim, sat ispred Muzeja savremene umetnosti je otkucao, a muzej nije otvoren. Ne komentariš. Da li zaista ne slušamo? Gola, gola, čini mi se gola. Malter, noće steže kao malter. Tam te bilo, rekla mi je odmah svrata. Beži tamo, možeš da mi budeš tata. Da li u istinu ne gledamo? I kada sam ovo obukla danas što ste mi poslali, rekli su mi da sam kao Ana Karenjina, ona tenisica, što igra tenis. Ana Karenjina je tenisarka, jel? Da. Kako ti nije sramota, Jelena? Daj se, molim te, jebote, ponašaj se. Objasnila šta znači starleta i objasnila kako funkcioniš u svetu. Ja mislim da bi svaka devojčica rekla, mama, kad porastem hoću da budem starleta i čak uskoro nameravam da otvorim školu za starlete. Stanija Dobrojević, ekskluziv, teo prvo. Kad sam kretao u vrtić, Ćale i Keva su dali popust vaspitačici Maci da Dušan i ja budemo u istoj grupi. Kad sam polazio u školu, moji su donirali lopte za fizičko da budemo u odeljenju učitelja Dragana. Kad sam jedva izvukao četvorku iz matematike, kupili smo zlatne minjuše nastavnici. Kad sam upisivao faks, Ćale je pozvao kuma čisto da obrati pažnju na mene na prijemnom. Za kolokvijum koristio sam bubicu, stvarno nisam stigao da naučim. Za diplomski sam platio ženi sa oglas, za vozački ispit, instruktoru voucher za putovanje. Uz prijavu za posao stavio sam i člansku kartu vladajuće stranke. Kada mi se žena porađala, spremio sam koverat. Kada mi je ćerka kretala u vrtić, direktor sam kupio laptop. Kada su mi silovali ćerku, otac silovatelja je potplatio lekare, policiju, sudije. Thank you.
Komandant Lazarević je pravosnažno osuđen na 14 godina zatvora zbog deportacije prisilnog premještanja civilnog albanskog stanovništva na Kosovu, koje je bilo uključeno vojska iz Jugoslavije. Prvostepeno veće zaključilo da su radna snaga Savezne Republike Jugoslavije i Srbije tokom nasilne kampanje prouzrokovale odlaz 700.000 kosovskih Albanaca sa Kosova, dok je više od 7.000 ljudi ubijeno ili nestalo. General Lazarević je komandovao i podržavao krivično delo deportacije i druga nehumana dela, prisilno premeštanje kao zločine protiv čovečnosti u koje je bila uključena vojska Jugoslavije. Ministar pravde Nikola Selaković je izjavio: Lazarević je najsretniji primjer kako se treba boriti za otadžbinu i da to treba da bude uzor mnogim naraštajima.
zemlji koja vlade moćnici, koja nije briga za narod. Nedostaje nam tolerancija i solidarnost od različitih društvenih grupa. Ne mogu da razumem kulturu i sistem vrednosti društva u kome desnica sve više javi. Smeta kriminal. U mojoj porodici nema dovoljno komunikacije, razumevanja i podrške. Želim posao u struci i šansu da primenim stečeno znanje. Istovremeno je zaposleno za Srbije velika. Brine me jer sve više ljudi odlazi odavde. Ja sam neko od mene i kruča u Srbiji. Okej, kručno, hajde napravimo jedan. Ha ha.